iskreno jako se radujem ovim pripremama u Kragu, mini pripremama u Kragovicu i posle naravno svetskom kupu, jer je to, ajde kažem, neka prva zvanična provera posle leta koje je bilo u Budimpešti i u Splitu. Mislim da su svi jako motivisani da pokažemo da je to samo, eto, bio možda jedno loše leto i da želimo da se vratimo na mesto koje nama pripadaju. Imaćemo par dana da jako i dobro treniramo i da se uigramo i nadam se da ćemo uspeti dobro da se spremimo za svetski kup. Sve funkcioniše u najboljem redu, sve na jako visokom nivou, tako će i ostati. I kažem, nadam se da ćemo u ovim, da kažem, mini pripremama uspeti da postignemo, da provežemo sve što je trener zamislio i da spremni odemo na svetski kup. Pa sigurno da, dobro, tako je na raspored da igramo tri dana za redom, možda će to biti i, ajde kažem, najteži ispit, zato što dan za danom igramo sa Grčkom, Crnom Gorom i Španijom, ali mislim da mi ne smemo sebi da dozvolimo taj luksus da kažemo ko nam je jači, ko nam je slabiji protivnik. U ovom trenutku za nas su svi protivnici izuzetno jaki i ćemo utakmicu po utakmicu da odigramo što najbolje možemo i vidjet ćemo koje ćemo mesto zauzeti na kraju.